Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da se Srbija na evropskom putu oslanja na podršku Nemačke, a politički direktor Ministarstva spoljnih poslova Nemačke Andreas Michaelis je rekao da su stabilnost na Balkanu i evropski put Srbije veoma važne teme. Andreas Michaelis je rekao i da Nemačka želi transparentno političko rešenje za migrantsku krizu koja neće negativno uticati na zemlje koje migranti koriste kao tranzitne na putu ka zapadnoj Evropi. Vučić i Michaelis su na današnjem sastanku razgovarali o evropskom putu Srbije, migrantskoj krizi i bezbednosnoj situaciji na Zapadnom Balkanu. Premijer Srbije je naglasio da su evropske integracije strateški cilj Srbije. Srbija će nastaviti da sprovodi otvorenu i konstruktivnu regionalnu politiku, izjavio je u Sofiji prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, istakavši da su sve zemlje regiona prošle godine zajedno prošle kroz brojne izazove, uključujući migrantsku krizu. Pitanja rešavanja problema migranata, povezivanje u oblasti energetike i infrastrukture i sloboda medija su prioritetne teme svih nas u jugoistočnoj Evropi, rekao je Ivica Dačić na neformalnom sastanku ministara spoljnih poslova procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi u bugarskoj prestonici. Srbija je prema indeksu rodne ravnopravnosti na zajedničkoj listi sa članicama Evropske unije na 22. mestu i na gotovo pola puta ka ostvarivanju rodne ravnopravnosti, saopštio je Evropski institut za rodnu ravnopravnost. Predstoji još posla u oblasti ekonomskog osnaživanja žena i njihovog zapošljavanja, izjavila je Zorana Mihajlović. Prema indeksu rodne ravnopravnosti Srbija je ostvarila rezultat od 40,6 poena od 100, dok je prosek u Evropskoj uniji 52,9 poena, navodi se u saopštenju Evropskog instituta za rodnu ravnopravnost. Indeks rodne ravnopravnosti koji se izrađuje od 2013. godine prvi put je urađen i za Srbiju, a rezultati su predstavljeni danas na konferenciji u Beogradu. Juče u Golubincima u poseti uglednom poljoprivredniku Mirku Peršiću bio Dragan Mirković, pomoćnik ministra poljoprivrede u Vladi Republike Srbije, koji je ovom prilikom posetio i farmu Pilića Bogojević. Razgovarao i sa još nekoliko poljoprivrednih proizvođača o problemima u agraru u cilju njihovog rešavanja, što je u interesu svih. S obzirom na to da je početak godine, formiran je agrarni budžet, a po rečima Dragana Mirkovića, čekaju nas predpristupni fondovi Evropske unije, domaće investicije i povećanje istih u određenom procentu. Poljoprivrednici su istakli da najveći problem predstavljaju nestabilne cene, neobaveštenost paora o tome šta se sprema i veliki uvoz mesa. I ovog februara grupa Legende će pazovačkoj publici pružiti zadovoljstvo da uživa u muzici popularnog benda. Koncertnu sezonu pre Beograda i Novog Sada počinje sutra u Staroj Pazovi. Za ovaj 15. koncert Legendi u Staroj Pazovi karte su skoro rasprodate. Kako smo saznali u Centru za kulturu, ostalo je svega 50-ak. Sutra će vreme biti oblačno i relativno toplo za ovo doba godine, sa mogućom pojavom kiše. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.